život. Izum koji je uneo revoluciju u čišćenju ventilacionih kanala i uništavanju bakterija i virusa koji često žive u kanalima sistema za klimatizaciju. U tim kanalima nastanjuje se i Coxsackie virus koji napada naše srce i ostavlja trajne posledice po naše zdravlje. S nama je jutros Boriša Milekić, direktor klinike Impuls. I ti si proizvođač i pronalazač ovoga eko robota za koga si dobio sve evropske, ruske nagrade. I praktično ovaj tvoj robot, kad budeš našao nekog bogatog investitora koji može ovo da finansira, će biti rešenje za brojne te staklence po svetu, Dubaju, čak i ovde na Novom Beogradu, Manhattanu, gde nema svežeg vazduha, gde se prozori ne otvaraju i gde živimo u nekom veštački aranžiranom vazduhu. Da. Iskreno, da kažem, prvo ono što mi je palo na pamet da uradim, da bude korisno, je upravo da otklonimo jedan uzrok koji stvara posledice kod zdravlja svakog čoveka. Uglavnom, ne samo ovde kod nas na Balkanu, to uglavnom i u celom svetu, ljudi se jako malo bave uzrokom koji stvara posledice kasnije kod čoveka. Onda posledicama prilazite kao majstor kad priđe automobilu kad se pokvari. Mislim, treba rešiti uzrok, a onda odložiti svaku posledicu koja nastane. Virusi su jako specifični. O njima vrlo malo se zna. Znači, oni su kao... Evo, kod nas šta god da se desi, kaže virus. Evo, recimo, ova klima, kad je toplo u ovo zimsko doba, kaže virus je opasnost od virusa. Da. Ali, gledajte, prosto kao da je to servirano da se tako kaže. Mislim, vi dođete kod lekara i pita, imate neki problem, kaže, ma to je virus, pustite. Da tako opravdavaju se. A često i ne znamo ni šta je. Ali ne znamo, pa to jeste, mi ne znamo šta je virus. U stvari, mi trebamo da shvatimo da su to čestice, one jesu mikroorganizmi, ali su to čestice koje nemaju svoju matičnu ćeliju, pa mora da koriste iz organizma neku drugu jajnu ćeliju da bi se oplodili i napravili neku... U svakom slučaju, koliko znamo, to je razorno po organizam, zaključeno... Jako razorno i verujte mi... Sa Coxsackie virusom koji možda bude i smrtonostan. Koji bude smrtonostan. Ja u svojim istraživanja sam došao do zaključka da nekih 2,5% umre ljudi u svetu. Znači, 2,5% trenutno umre. Znači, to je trenutna smrt, pošto Coxsackie virus, on uglavnom napada srčani mišić, miokarda i perikarda. I jedan od najopasnijih virusa. Jeste. Ali vidite, kod nas to još uvek, ne kod nas, kad kažem kod nas, nego uopšte, ja pričam u svetu. Znači, uopšte... Malo ima istraživanja. Malo, apsolutno vrlo malo. Ja svoje radove... A još manje se govori o preventivi i o zaštiti. Gledajte, prosto to kao da se prikriva negde. Ja iskren ću da budem. Ja ipak smatram da ovi strahovi koji se unose kod nas da će biti ovog rata, onog rata, nuklearnog rata, da su to samo smešne pričice. Opasnije su te bolesti. Čak ima teorija zavere da te velike sile i Rusija i Amerika i Evropa i Kina ratuju sa virusima, sa klimatskim nepogodama, takve atomske bombe, više rakete, to je prevaziđeno. Jer dovoljna je jedna epidemija, neki razorni tsunami i to ne može nikakva bomba da izazove, nikakva vojska. A evo, imate prvi svjetski rat, imate drugi svjetski rat. U oba rata je od puške ginulo po možda 1,5 milion ljudi, a po 6-7 miliona od zarade. Recimo, kod nas od tifusa više ljudi izgubilo život nego u ratnim dejstvima na frontu. Ali to nije ništa novo. To se radilo i u srednjem veku. Kuga je razorila mnoge zemlje. Od Engleske do Srbije, cara Dušan. Pa, gledajte, upravo hoću da kažem,
kaže, kad zanemarite biljni i životinski svet, onda dobijete neki novi, to je taj mikrobiološki svet koji će uništiti čovečanstvo. I taj biološki rat je stvarno nama na pragu. Verujte mi da ova godina će biti posljednja opomena za biološki rat. Znači, kad kažem posljednja opomena, opomena da ljudi počnu malo da razmišljaju o tome. Jer vi kad pitate nekog čoveka, bilo kog, svako zna o kog saki virusu nešto. Nešto. Zna da nešto nije u redu. Ali ja to ne vidim. A dok, i nije strašno. Dok sam nije žrtva. Dok ne bude žrtva. A onda je kasno. Onda kasno. E sad, evo, samo da kažem jedno. Znači, ono što mi pokušavamo, znači, pokušavamo da nekako... Ne sada, ja sam taj uređaj napravio da bih morao da dokažem... Kad je nastao taj uređaj? Pa ja sam 12 godina prvo istraživao, jer u ventilacionim kanalima svega i svačega ima, tako da ja sam upravo se 12 godina borio da izvučem, jer vi ne možete iz one prašine sitne, fine, da iznesete i da nađete odmah koji je... Koja je to vrsta virusa? Jer ta čestica je prosto, ne možete da je, kako da kažem, ne možete da je obradite, da dobijete podatak šta je ona. Kada ona nema tu matičnu ćeliju koju treba da iskoristi od nekle. To i jeste tajna ovog budućeg biološkog rata. Jer ovaj rat koji, kada su nekada i Nemci i Japanci gurali razne bakterije koje su bile poznate, pa onda kad se zarazi, pa poumire epidemije. Evo, ti se sećaš kad se pojavilo centralno grejanje u Srbiji. Da. I tada ljudi kao suši vazduh i onda su ljudi držali lavore. Yes. Lavore pune vode pored radijatora. Yes. Ili lonce. I lonce. E, tako i sad kao boriš se da bude, da može da se diše. Yes. Kad se pojavila klima, tu su isto ljudi se snalazili, dali neku vlagu, dali suši vazduh. I, ali na tome se stalo i kao taj uređaj radi sam za sebe i on to klimatizuje prostoriju i uništava i viruse i sve. To je tako objašnjenje u reklamama bilo. Međutim, ništa nije urađeno. Ne, a živimo u potpuno izmenjenom klimatskom okruženju. Više ne. Smo pod klima uređajima nego na polju na svežem vazduhu. Pa gledajte, sad više nije ni ovaj uzorak koji sam ja napravio, u stvari nekoliko proizvoda, nisu ni oni više toliko bitni koliko je bitno da se spreči upravo proizvodnja u laboratorijama. Jer da vam kažem nešto, ta vrsta virusa se proizvodi u laboratorijama. Mislim, nema tu teorije, zavere znači, i priče. Znači... Gospodine Milekiću, staćemo samo na da kratko. Da vidimo gledalci šta kažu. Da, šta kažu naši gledalci. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro. Dobro jutro. Ja zovem ispod toga. Pozdravljam sve u studiju. Hvala. Gosta. Posebno gospodina Marić. Imam želju odavno da ga pozdravim, zato što je fantastičan. Ne preterujte, nemojte da... Ja sam dala jutros takvu najavu, ali on kaže da preterujemo. Interesantno priča da je, kada je najozbiljnija tema, on ima tako neke osmehe na licu, čak i gosti koji učestvuju, da su doktori, advokati, nekako onako rečeno žargonski, ušaltuju se šaljivo i onda nama, gledaocima, to bude zanimljivo da smo od ujutru rano raspoloženi. Nema onog mrguda na licu, nema one ozbiljnosti. Mi to sve shvatamo, nešto pročitamo između redova. Gospodin Marić je fantastičan. Svi voditelji, svi voditeljke pogotovo fantastične, ali posebno pozdravljam. Imala sam želju, eto, ispod toga. Gospođe, imate li neko pitanje? Se borite Marića, da sa virusima? Dugo, je se... Živi da dugo godina još novih dočekaju. Hvala, hvala. Jeste se vakcinisali protiv svinjskog gripa, ptičije gripa, raznim... Ja sam generacija koja sam se vakcinisala. Znate, ono, oceku vam parče mesa na rame, na ruci. Moja deca imaju mnogo godina, oni su se također, moji unuci također, sve po redu. Sve po redu. I hvala nema nikakvih puno. Problema. Da li su vakcinacije od raznih gripova koje često izmišljaju multinacionalne farmaceutske kompanije. Da li je to dovoljno na zaštita od raznih virusa? Pa, dovoljno je zaštita od već onih koji su poznati. Znači, oni su koji su već... Jer mi pravi... imamo problem sa nepoznatim. Mi imamo,
bravo. Koji još nisu razotkriveni, niti razjašnjeni. I razjašnjeni. I to jeste problem. Zato sam ja malo pre rekao, kad dođete kod lekara, on kaže, ma to je virus. I ništa više. Ali vidite, uvek neko tu dobija na tome, mislim, i ta industrija koja proizvodi lekove i ostalo... To se često zove i farmakomafija. Jeste. Gledajte, oni najviše i zarade biznisa na neleku, znači, a to su vitamini, ovi, oni i tako dalje, tako dalje. Znači, to znači, je to. Znači, izmišljeni lek protiv izmišljene epidemije, protiv, pa to je rešen slučaj. Upravo baš tako, i protiv izmišljene epidemije. Ali gledajte, ta epidemija koja nastane, ja kažem, ovo je još sve sitno. Ovo što sam ja prikazao da se dešava preko čitavog tog ventilacionog sistema, to je jedan deo pripreme. Ja sam više to radio da bih... Osim diploma, šta ste uradili na tome? Vi ste nekoliko u svoje reči napravili ovih uređaja i oni su prezentirani velikim investitorima u svetu. Jesu. Jesu. Svi su oni zainteresovani, ali kako da vam kažem, svi oni to koji ne vide, toliko je potrebno da ljudi shvate šta je to. Jer pazite, vi kad nešto nevidljivo pričate o nevidljivom, onda vi to nekako kao, šta je to? Nema veze. E sad vidite, ja sam upravo morao to da napravim da bih mogao da objasnim šta sam hteo da uradim. A gdje ste dobili nagrade za taj eko robot? Dobio sam svuda po svetu. Znači, evo recimo, u Moskvi sam dobio... Bila je jedna prezentacija kod srpskog predsjednika. Tad je bio Mirko Cvetković i sad tu su bili dobitnici nagrada za inovacije. Yes. Ti si akademik Akademije za inovacione nauke. I sad on pita ko je to dobio te nagrade i kako je to bio? Pa to je bilo ovako vrlo zanimljivo. Ja sam dobio 4 zlatne medalje u Moskvi i bila je jedna srebrena medalja i šta znam, mislim, taj čovjek koji je predstavljao u tom kabinetu, on je rekao ovo je ta bronzana, pardon, ili srebrena bronzana. I onda je pitao premijer ko je imali zlatna, kaže ima, kaže ko je, kaže gospodin Milekić, ovo fino, čestitam, baš je super i tako dalje. Aha, ko je još, ima još nešto, kaže, ima još jedna zlatna. Ko je to? Kaže, gospodin Milekić. On kaže, molim, kaže, kako jedan čovjek može da dobije 2 zlata na Arhimedu? Kaže, ne znam. Dobro, a treće zlato? Pa kaže, izvinite, premijeru, gospodin Milekić. A četvrto? Pa izvinite, u redu. Završavamo. Mislim, jeste, tako je bilo. Prepoznali su to ljudi negde u svetu, jer gledajte, nije tačno da ljudi ne znaju o čemu se radi. A jesi imao ti ponude da se krene u serijsku proizvodnju sa ekorobota? Pa gledajte. Prema što odgovorite, evo samo da čujemo ko je sa nama, možda neko ima pitanje za vas. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro, ovde Dimitrijević Milovan. Znači, pronalazač sa patentom koji je priznat kod našeg zavoda, 7 godina plaćam zaštitu. Znači, radi se o tome da možemo da spasimo preko 400 ljudi od smrtnog stradanja u saobraćaju. Ja sam ceo život proveo u saobraćaju i išao sam na simpozijume i za mene stoje 4 naše institucije koje to podržavaju. Znači, to bi radio ovaj institut, jedan deo elektrotehničkog fakulteta, jedan deo građevinski radili znači na tehničku dokumentaciju za konstrukciju i tehnološki bi dao još neke za materijale i normalno i saobraćeni stoji za toga i tako dalje. Pa eto, teo sam malo da prodiskutim na koje moguće. Šta ste pronašli? Nismo razumeli baš. Pa, ja imam patent za povećanje bezbednosti saobraćaja. Evo, pozvaćemo nekog stručnjaka za saobraćaj, pa ćete s njim razmeniti mišljenje. Često se žale kod nas pronalazači, inovatori, da nemaju dovoljno razumevanja u našoj sredini za njihove ideje. Oni često i preteruju doživljavajući svoju genijalnost, ali neki od tih pronalazaka kasnije uđu u upotrebu i često ih i prodaju nekim velikim multinacionalnim kompanijama. Izgleda da naše kompanije ne mogu to da urade bez neke svetske kompanije. Jesi imao ti neke ponude svetske kompanija da prodaš
pronalazak. Ja ću da vam kažem nešto. Prvo, nije tačno, mislim, svi ljudi koji se bave inovacijama i koji su stvorili nešto, a da to vredi i tako dalje, prvo moraju sami da se bore, to je broj jedan. Broj dva, kada tražite pomoć od države, država vam da pomoć. Ja sam, recimo, tražio pomoć od države, trebalo je to napraviti. Znate, to je jako skupo, 12 godina istraživanja. Znači, država mi je pomogla, ja sam redovno vraćao taj kredit. Pa ne možete dobiti nešto besplatno, morate to raditi. To je vaša svojina. I onda vi vašu svojinu možete i da prodajete kom hoćete. Ja sam imao jako dosta tih ponuda koje su za mene izgledale da mi to kupe, da mi daju pare i da nikom ništa. Međutim, možda malo izgleda čudno što ću ovo da kažem. Nije meni cilj da ja samo prodam i da uzem pare. Meni je cilj da se to nekako primeni, odnosno bar da se zaštiti trenutno stanje, a time da se da do znanje da te laboratorije o kojima mi ne znamo, osim o tim atomskim centralama i čudima, da se one zatvore, da se obrati pažnju na njih, jer nestajaće gradovi, mislim, neće nestajati zgrade, ali ljudi će nestajati tako neverovatno, mislim, nažalost, još neko je sa nama, mislim da ima pitanje upravo za vas. Dobro jutro, želimo kome? Dobro jutro, ovdje Dragan Savić iz Nove Pazove. Teo sam da pitam inovatora, da li, pošto ja imam, konstatovan mi je Coxsackie virus, imam već jedno 15 godina. I teo sam da pitam, da li postoji neki lek za to? Pa, ja sam već to malo pre rekao, već je to farmaceutska industrija odradila, ta vrsta leka je stalno vitamini, odnosno leket. Ne lek, znači prosto povećanje imuniteta i borba organizma protiv. Jeste, ali vidite, jednom virusu u organizmu, on je stalno tu. Svaki put kad dođe do pada imuniteta, a ipak, da kažem, nismo mi neka baš država koja baš može da priušti sebi dobar kvalitet života i tako dalje, znači dođe do pada imuniteta i on se aktivira. To ne znači da Coxsackie neće, uzeli smo primjer iz te grupe enterovirusa, ima i koliko god hoćete, ali uzeli smo Coxsackie kao jedan od najopasnijih. Kroz istraživanje moje 95% je zaraženo Coxsackie virus. 95%, pazite, 5% nije zaraženo. Znači, toliko je to masovno. Da, 95%. Ali neki organizmi uspevaju da se izbore a neki ne. Tako je. I oni to, on je u prvom naletu vrlo opasan. Jer, evo vidite, ja sam napisao u svom radu, na primjer, kad dođete kod lekara, vi imate visok pritisak. On kaže, uradite laboratoriju, da vidimo da li je tu LDL povećan, da li je ovo, da li je, i tako dalje. I onda, kada nije to, on isključi to, isključi sve i onda kaže, to je nekako nepoznatog porekla. Vidite, nema ništa nepoznatog porekla. Uvijek postoji poznatog porekla. Čisto za virus što se govore, nepoznatog. Da, sve je nepoznatog porekla. Pa evo, ja sam tako objasnio kako funkcioniše visoki krvni pritisak, kako, zašto, šta je problem i uzrok visokog pritiska, osim tih 10%, da kažem, gde je ili anomalija neka, ili je, recimo, ta holesterol, kako ga mi zovemo, prljavi LDL i šteza. Znači, to je svega 10%, a 90% je upravo virus. Jer ako vas ovdje kljusne komarac, vi se češkate i onda vas to krene edemčić. A tako isto kad ga vi unesete preko respiratornih puteva, usnih, duplji i tako dalje, on isto to odradi u arteriji ili u krvnom sudu. I sada, recimo, obzirom kako jedemo hranu koja treba da se razgradi bre po 70 i ne znam koliko sati, jel? Onda ona stalno češka taj delčić tu i onda taj edem raste. Kako on raste, on smanjuje protok. Čim smanji protok, onda se stvari pritisak u povratnu vodu, a srce ne dobija dovoljnu količinu krvotoka i kad zavojnica krene da pumpa, onda nastanu ventrikona eksasistole jer nema šta da prepumpa, nije sigla. I tako da ne ulazimo sada u tu temu. Kod vas u kliniku Impuls u Višnjićevoj ulici, Višnjićkoj u Beogradu,
Dolaze ljudi uglavnom žale se i na razne bolesti, ali uglavnom zbog virusa. Uglavnom jer ste se specijalizovali. Yes, uglavnom zbog virusa i mi tu rešavamo. Jako puno mladih ljudi ima u tom problemu. Stariji ljudi su, kako da kažem, malo zaštićeniji. Oni kada dođu u tu situaciju, oni prilegnu i ne ustaju 7 dana. A mladi ljudi su aktivni. Jer najvažnije je da se odleži. Najvažnije je. Evo, znate, recimo, ljudi kaže, evo, grip na nogama. Ne. I koliko može to da bude opasno da ih taj grip ili takav neki virus pokusi? Pa, grip, kao što sam malo pre rekao, te vrste gripa za koje treba i primati vakcinu, to je nešto što je poznato nama i zato treba primiti vakcinu i rešiti se tog problema. Ljudi izbjegavaju to, ali to je greška velika. Znači, ono što već znamo da treba da se vakcinišemo, to je stvarno okej. Okay. Mislim, ne vidim ja ljudi neku teoriju vode, te nas struju virus i ovim vakcinama i tako dalje. Ja nisam za to, recimo, da se neistraženo nešto vakciniše. Znači, mora biti istraženo. Kad vi kažete virus, pa treba da se, ne znam, H1N1, ne znam, H7N9, ne i tako dalje, razno raznih imena, a vi niste došli do toga kako je on nastao, a dajete neku vakcinu. To je već malo meni sumnjivo. Znači, to ne bi trebalo. Ali za ove koje smo već pregurali bolesti, znači, zato stvarno je... Neispitane, da. Jeste. Onda stvarno zato treba primiti ovaj vakcinu i mislim da je to sve u redu. Kao vidite, za decu sada, recimo to je meni toliko... Ne mogu da verujem da neko može da ustane i da kaže protiv nekog malog deteta da ne prima vakcine. Kada vidimo smrtne slučajeve od malih boginja, to je ranije bilo nezamislivo kad su bile svi vakcinisani. Ali to je velika greška. Ali gledajte, to je velika greška. Evo, cijela Srbija je šokirana sa smrtnim slučajima dece od malih boginja. A jeste. To nije bilo ni pre 20-30. Tako je, ali ne daju da se vakcinišu deca. To nije normalno. Znate, neko vam dođe... Znate, sada... Svi vam popuju šta to valja, šta ne valja. Vi ne možete više da razgovarate u svojoj struci ili da nešto tu govorite. Jer to neko bolje zna od vas ko uopšte nema veze. A jake su prosto propagande. Kažu da bolje zna pevačica nego bilo koji lekar. I to je tako ispalo. I tako ispalo. Baš tako. Nažalost. Mislim, to je problem. Znači, treba da se poštuje lekar. Stvarno treba da se poštuje. Neko gde date poverenje nekome da vam dete vakciniše i tako dalje, i tako dalje. Da proverite, da pitate. Pa i za svega toga se krije neznanje i strah. Roditelji ne znaju. I mislim, ne znam, mislim, malo smo i mi kao narod čudan. Mi sve nešto što je dobro za nas, odmah kažemo ne, mrze nas, hoće nas pobiju i tako dalje. Znači, to je stvarno... A možda ne vidimo prave opasnosti. Dobro, ali dok nas ne pobiju, dok ta zavera se ne ostvari za ove sitnije viruse, u klinici Impuls u Višnjičkoj ulici. Jeste, to da. Možemo da rešimo. To možemo. A možemo i robot da pošaljemo u neki staklenac. Može. U tržni centar. Može. Iznajmljuješ ti te robote da idu? Ja sam napravio 10 tih proizvoda i to može 10.000 dnevno metara da uradi. Ali pre svega... Jesu ga primili u neki tržni centar u Beogradu? Pa jesu. Telekom je to primio. Primili su još mnogi... mnoge firme i tako dalje. Međutim, samo da kažem jednu kratko. Vidite, kad sam ja to izveo, tada su počeli svi da se bave ventilacijom. I sad imate robote sa četkama, sa nekim bičevima i šta ja znam i tako dalje. Oni misle da to treba... Kakve bičeve? Pa ne znam, mislim. Čekaj, možda ti koristiš za to, za bičem? Ne znam ja, robot sa bičem, to mi je što ne zamislio. I onda je to problem. I onda su to ljudi kupili i ja sam recimo u... Kad kurišem, recimo, negde za te radove, pa me onda angažuju da ja pripremim kako da izgleda tender, kako ovo, kako ono. Ja sve to pripremim i napravim kako treba. A onda kada dođe, kaže, e, pa dobili smo, kaže, za 300.000 da uradimo, ne znam, Palatu Federacije. Kažem, kako za 300.000? Pa kaže, radi nam jedan, kaže to. Pa čime radi? Kaže, ne znam, kaže, uđu kroz kanal i to rade. E, vidite... Problem je što, šteta što ovaj film ne može da se vidi do kraja, problem je u tome što on ima svoje radno polje zaštićeno, jer vi kroz istrujne otvore ne sme da prođe ni jedan čestica
prašine u zatvoren prostor. Znači, evo, tamo zbaćemo te očigledno da je ovo izazvalo i interesovanje. Da ljudi se i uplašili. Filmi. Tako da, doćeš ovih dana pa ćemo pustiti i ceo film. Hvala. Hvala što ste bili naš gost.